Pozdrav! Znači da me sad ovog momenta zadesi zombi apokalipsa, šta bi ja uradio? U ovom videu ću pokušati da skujem neki plan šta bih uradio, jel, ako bi se to stvarno desilo. Kao prvo, u velikom sam problemu zato što sam trenutno u gaćama morao naći pantalone. Trčanje u zombija u gaćama će biti jako apsurdno. To ja znam, možda im se svidi ako ja trčim u gaćama pa će mi još više ganjati. Ozbiljno, neću se zazvati više. Dakle, šta bi uradio ovog momenta? Recimo, zombi apokalipsa se dešava. Ja prvo probu, jel, nazvat da vidim brata, jel okej, da vidim mama, jel okej, jel otac okej, snaha i tako dalje i tako dalje. Pokušao bi ono direktno da stupim u kontakt sa najbližim, da vidim jesu okej. Kako bi ih mogao, jel, okupiti na jedno mjesto, da smo svi tu zajedno oko familija, jel. U ovim, jel, situacijama, da kaže, zombi apokalipsa se dešava, svi će napadati rane. Sam familiji možeš vjerovati, jednostavno okupili bi se, bili bi jači kao tim. Odmah, ubrzo nakon toga, što je možda i pogrešan potez u jednu ruku, zatvorio bi sve u kući, znači barikadirao bi prilaz, jel, kući, barikadirao bi vrata, prozore, počeo pripremat oružje i hranu, jel, i vodu i tako dalje. Zombi dolaze, zombi napadaju, moraš se braniti. Auta bi pokušao u garaži vamo da sakrijem i garažu bi barikadirao tako da bi mogao planirati za neki escape ili nešto kad bi se zatekla, jel, takva situacija. To sve pokušao pratiti vijest da vidim šta se dešava na vijestima, možda vijesti imaju neku, jel, vijest koja bi me mogla informisati u tome šta se dešava, hoće li vlada šta poduzeti potom, hoće li uvesti neke mjere, nešto, hoće li slati vojsku da nas brani od zombija, tako dalje i tako dalje. Mimo toga ja stvarno ne znam šta bi još bilo moguće da se uradi, možda da se kakva kamilica popije za smirenje, kakav, da ja znam, čaj koji je legalan u Colorado, Washington State. Mimo toga stvarno ne znam što bi se moglo uraditi. Mislim, to je kraj svijeta, jel, da kažeš. Mi jednostavno toliko zavisimo od tehnologije danas, mi ne možemo ništa uraditi bez tehnologije. Zamisli samo koliko puta provjeriš svoj smart telefon. Doduše, znaš šta, možda bi neki, dobra ideja za neki app da se uradi, da ti kaže šta se dešava u momentima zombi apokalipse, ili da te pripremi za zombi apokalipsu. Vjerujem da imaju udžbenici i knjige već koje su ljudi napravili. Šta bi vi uradili? Eto, vas u tom momentu zadesi, ne znam jeste li ikad razmišljali o tome. Danas se pravi veliki broj serija i filmova o zombijima ili neke varijacije zombija. Evo ova igrica Last of Us, ako ste ikako igrali sa Joelom i sa Ellie, ima nešto slično oko zombija, ali ono, znaš. Mnoge stvari se snimaju o tome, pa ono nekako raskontavaš da li nas Illuminati priprema za te stvari, govore nam sad će to biti za to, ako hoćete da budete tamo, pripremite se i tako to. Ali onaj, šta bi vi uradili? Eto, presno ću pričat. Šta bi vi uradili? Napišite u komentare. Ja sam svoje mišljenje rekao, ja stvarno ne znam šta bi drugo mogu uraditi od onoga što sam navio. Hajde pa se čujem.